U današnjoj epizodi pokazat ću vam kako da već sada u januaru posejete mrkvu. Zapravo pokazat ću vam kako da na ledini bez ikakvog obradivog zemljišta ispred kuće ili na nekom travnjaku postavite komore za mrkvu i to tako što koristite sve materijale koje se nalaze u vašem okruženju. Dakle, mi sada spajamo recikliranje i setvu mrkve. Ali ovdje se nećemo baviti samo sa setvom mrkve, već pripremamo mesto i za ubacivanje paradajza. Mrkva sama po sebi jeste izložena delovanju mrkvine muve, ali mrkvina muva ima svoju drugu agresivnu generaciju od koje je moramo zaštititi. Zato ćemo naknadno mrkvi dodati paradajz. Dakle, u ovoj epizodi, osim što recikliramo, koristimo ostatke iz naše bašte, jer sada je već vreme da se sređuje bašta, sejemo mrkvu, pripremamo mesto za paradajz i združujemo dve jako zanimljive biljke. Paradajz koji štiti mrkvu od mrkvine muve i mrkva koja štiti paradajz od paradajzovog moljca. Ove biljke pripadaju zimskoj zoni, zapravo zimska zona je i ranoprolećna zona. Ranoprolećna zona je ono o čemu pričamo danas, zato što mrkva pripada ranoprolećnoj zoni. Ono što želim da vidite je da se mesec dana pod snegom biljke bude. Već imam uveliko berbu, biljke su bile pod snegom, sneg je izolator i hrana. Ja nisam htela da uklanjam sneg i da obavljam berbu kultura, jer na taj način bi bile izložene niskim temperaturama. Sve biljke su rasle pod snegom. Sneg je izolator i hrana. O tome sam više puta govorila. I zaista, evo, kupusi su se uglavičili, brokule su se razvile. Karfiol je već za berbu, on je bio vezan na taj način zaštićen. Lagano se podižu i blitve i sve ostale kulture koje pripadaju zimskoj zoni. Nijedna kultura nije oštećena jer to nije bilo moguće. Prvo, ovo su otporne kulture, a sneg je, ponavljam, izolator. Sa ovih gredica se neke kulture potpuno sklanjaju, dakle radim kompletnu berbu, zato što su one završile svoju ulogu kao police. Police ostaju na drugim mestima i pripremam se za ranoprolećnu zonu. Upravo mrkva kao sinonim za ranoprolećnu zonu, jedna tačka u kojoj želim da vam naglasim da primorci 1. februara ulaze u setvu ranoprolećne zone, kontinent 1. marta, a planine 1. aprila. Zato je važno da se spremite, da pripremite svoje permamodele, naročito primorci koji ovo gledaju, jer je jako važno da što pre uđete u setvu kako bi vaše ranoprolećne kulture izbegle visoke temperature. Odnosno, cilj je da vas dovedemo do berbe pre nego što krenu visoke temperature. Zato možete da vidite da se lagano i po mojoj bašti raspoređuje seno. Tu je ujedno trenutak kada i sređujem svoju baštu. Kompletna bašta je ostala nesređena iz više razloga. Prvi razlog jesu životinje koje bi trebalo da se hrane. Ako želite da vas voluharice ostave na miru, potrebno je da mu obezbedite hranu na drugom mestu. Drugi razlog jesu zone. Zapravo zone su praktična ostvarenost i vaše granice. Na taj način se ne bavite onim delovima bašte koje vama u tom trenutku nisu potrebni. Treći razlog jesu resursi. Trenutno oko mene nalaze se resursi za sređivanje ostataka bašte. Kao što možete da vidite, jedan deo moje bašte je potpuno sređen, u pitanju je zimska zona, a drugi deo bašte izgleda ovako nekako havarisano, u pitanju je ostatak bašte koji mi trenutno nije potreban. Zapravo na taj način se rešavamo i ličnog perfekcionizma, to je jako važno ovdje. Ja ću sada lagano da sređujem ostatke, odnosno neke delove bašte, zato što ujedno sređujem gredice i recikliram, odnosno koristim sve ono što se nalazi na tim gredicama da popunjavam ranoprolećnu zonu. Ranoprolećna zona se priprema, odnosno ona će biti na mestu moje zimske zone, ali se priprema do 1. marta. Mi 1. marta krećemo sa setvom i sadnjom. Ono zbog čega držim ove dve pritke jeste što su mi one danas potrebne za postavku komore za mrkvu. Dakle, ideja je sređivati, biti koristan, reciklirati i obaviti setvu. Ono što će mi još trebati jeste seno i kukuruzovina. S obzirom da nisam uklonila ostatke kukuruza, sada ću to da uradim. Na taj način ću srediti taj permamodel, usput ću ga uslojiti i iskoristiti ostatke kukuruza za komore za mrkvu.
Nakon teškog snega čitava ova konstrukcija je pala. Ispod konstrukcije je kukuruz koji je bio posađen na travi i sada ću uzeti ostatke tog kukuruza, ali želim upravo da vidite da ova konstrukcija meni uopšte nije problem. Zapravo to je taj perfekcionizam o kome govorim. Ignorišemo sve ono što nam u tom trenutku nije potrebno. Ja ću ovo srediti danas, ojačat ću ovu konstrukciju i uzet ću sve ono što mi je potrebno sa ove gredice. Da sam to uklonila ranije, ja ne bih imala ovako značajan resurs koji je zapravo resurs za fosfor kao što su ostaci kukuruza. Sada je vreme da izaberete ledinu, neku čistinu na koju ćete postaviti komore za mrkvu. Komore moraju da budu visoke jer mrkva raste prilično duboko, dakle moramo da joj stvorimo idealne uslove. Komora će biti 50 cm široka, 1,20 m duga. Dakle, ne pravimo velike komore. Njih čak možemo da postavimo i po tim integralnim sistemima zaštite. Ali ja sada želim svima vama da pokažem kako možete efikasno da uzgojite mrkvu zajedno s paradajzom, a da pritom nemate čak ni neki adekvatan prostor. Samo vam je potrebna dobra volja i organski ostaci iz okoline. Sada kada ste izmerili i odredili mesto za komoru, potrebne su vam ove pritke koje smo sada skinuli. Potrebno ih je izrezati na dimenziju nekih 60 cm. Računajte da će ovo da uđe u zemlju, pa nekih sigurno 20-25 cm. I sada je potrebno da ih režemo. Treba će vam 8 ovih malih nosača. Potrudite se da budu jednakih dimenzija. To je to. Ja sam sada već postavila osnove za ovu komoru. Zapravo ovo su mi stubovi koje sam malo prerezala. Oni su ugurani u zemlju do 25 cm i dobila sam tamo visinu koliko mi je potreba za ugodan rast mrkve. Takođe počela sam da stavljam špagu okolo, da nekako napravim osnovu za zid jer će se zid praviti pre svega od sena. Ali ujedno i recikliram. Jer vidite kada kupite seno ili kada dobijete seno, na bilo koji način koristite seno, imate puno onih špaga kojima je to seno vezano. I ja se uvek trudim da pronađem način da iskoristim te špage ponovo i ovo mi se čini kao jedan jako dobar način. Htjela sam kukuruze da pletem okolo, ali sam pomislila kako većina vas koji ovo gleda možda nema kukuruze pa ćete biti potpuno zbunjeni. I onda je najbolje da koristimo ono što svi imate. Svi imate pritke i svi imate špage. Vidite kako sam vezala špagu i to je sasvim dovoljno. Sada ću da napravim zidove od sena, ali za početak radimo drenažu. Zato nam je potrebna kukuruzovina. Sada ću da poređam dole kukuruzovinu. Vi možete da iskoristite bilo kakve grančice, kabasi, materijal. Ja želim jednostavno da iskoristim kukuruzovinu jer čekam ove trenutke kada počinjemo sa setvom ranoprolećne zone da recikliram sve iz bašte. Biće dovoljno nekih 10 cm visine zapravo. Evo, to je to. Ono što sam skinula je dovoljno kao kabasti sloj. Sada je ovo spremno za seno, prvi sloj sena. Idemo sa prvim slojem sena. Seno ide na dno, ali ide i po zidovima. Vidite, pravimo pravu komoru. Kako se seno lista, tako možete čitav ovaj, evo ovakav list, da stavite sa strane. Zid mora da bude dobar, jer treba da izdrži čitavu sezonu. Ovde će se, osim što će se sejati mrkva, saditi i paradajz. Ovako izgleda kada napravite zidove i stavite prvi sloj sena. Vidite, ima prostor za mrkvu i tačno prava komora. U ovako pripremljenu komoru sada je potrebno staviti kuhinjski otpad. Nemojte da stavljate stajnjak, zato što mrkva pripada drugoj kategoriji plodoreda i nije potrebna jaka hrana zapravo. Ako tamo gde sejete mrkvu stavite puno stajnjaka, imat ćete račvastu, malu, nikakvu mrkvu. Ako stavite nešto što je blaže, kao što je kuhinjski otpad, odnosno kuhinjski otpad je nešto kao dozator hraniva na duže vreme, tada možete da očekujete onako pravilnu i finu školski primjer dobre mrkve.
Dakle, sada ću staviti punu kantu. Čekaj, Svetko, da snimimo. Ljudi čekaju. Punu kantu kuhinskog otpada. Iznad kuhinskog otpada ću staviti strugotinu i piljevinu pomešano. To je to. I sada ću preko piljevine da stavim punu kantu krtičnjaka. Evo ga. Preko ove zemlje stavljam tanak sloj sena, nekih 5 cm, jer setva mrkve ide u gnezda. Ovo je ujedno i malčirano. Naravno, sejaću u zemlju, odnosno krtičnjak koji sam tu stavila, ali mi je ujedno komora malčirana. Sada je ovo spremno za setvu. Ovo komora se dakle jednostavno priprema, reciklirate sve ono što se nalazi u vašem okruženju, svi imate puno kuhinskog otpada. I sada je ovo spremno za setvu. Mi zapravo sejemo u zemlju, odnosno krtičnjak koji sam stavila odozgo. Ne morate da dodajete nikakav supstrat ili da obogaćujete sve ovo nekim stajnjakom. Kao što sam rekla, mrkva to ne voli. Nego je potrebno obeležiti mesto prvo za paradajz. Dakle, ovdje združujemo paradajz i mrkvu. Nikada ne možete da sejete mrkvu onako u nekakvoj monokulturi, da bude nezaštićena, jer to je zaista veliki problem. Onda se pitate, tada kada u jesen vadite mrkvu, otkud crvi u njoj? Pa crvi su tu zato što je niste zaštitili na vreme. Jer to je ta mrkvina muva, najagresivnija generacija koja polaže jaja u avgustu. I upravo tada ovaj paradajz štiti našu mrkvu. Mrkva ga tada štiti od moljca. Dakle, to je neka simbioza, obostrana dobit. Hajde da ti vidiš kako mi sejemo. Sada kada sam obeležila mesta za paradajz, paradajz ide na metar. Na taj način sadi se u paru. Ovdje će biti 4 sadnice paradajza, pa recimo svi vi koji imate samo ovu komoru tamo negdje ispred kuće, u nekom malom delu dvorišta, možete dakle da uzgojite puno mrkve i čak 4 sadnice paradajza. Sada ćemo da posijemo mrkvu. Sad moraš da se spustiš, izvini. Kasnije ćemo da se mazimo. Tako što ću na tih 50 cm širine da napravim čak 3 reda setvenih gnezda. Radimo setvena gnezda, to vam je ispostavilo se kao mnogo lakše. I setvena gnezda idu bukvalno na 10 cm, što znači da će ovdje biti puno mrkve. Setvena gnezda sam pokazivala u epizodi 23 kulture na jednoj gredici. I tada smo uveli setvena gnezda i mislim da je to prava revolucija u setvi kada su u pitanju permamodeli. Setva ove komori je gotova. Napravila sam dosta gnezda. Gnezda se samo blago pokriju senom, ne puno, jer čeka nas još snega i još spadavina. Kao što vidite, ostavila sam prostor za paradajz i ovo će ujedno biti i stratifikacija semena mrkve. Na kraju svake epizode pozivam vas da se prijavite za naš nedeljnik. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu e-mail adresu ponedeljkom u 10 časova. Do naredne epizode pozdravljam vas ja i Svetko.